Velika mi je čast i zadovoljstvo da sam ovdje danas sa vama i da sam u društvu zaista dve, ja to tako volim da kažem, hodajuće institucije, jer punih 35-36 godina Boba i Brena sijaju na našem nebu, sijaju u svom biznisu, sijaju u svom uspehu i ja zaista ne znam na ovim prostorima našim i bivše ex-Jugoslavije da li postoji još jedan takav par tako uspešan, tako poznat, tako popularan kao što su Boba Brena. I kada sam dolazio ovamo i kada sam razmišljao šta ja zapravo mogu da pomognem u ovoj konverzaciji vašoj sa porodicom Živojinović, kako da ih zapravo i najavim, mučio sam se dugo, onda sam shvatio da ja u stvari možda i ne moram da ih najavim, jer mislim da i vi znate skoro sve kao što i ja znam. I zapravo mnogo je teže odlučiti se za usku vrstu tema sa kojima treba razgovarati, jer ako bi i malo raširili sve ono što pokrivaju Boba sa svoje strane i Brena sa svoje strane, ovaj razgovor bi mogao da traje satima, danima. Jer zamislite, ja to tako gledam, neko od vas se seća, neko ne, Liz Taylor, Richard Burton, možda najpoznatiji par na svetu, možda i Sidora Duncan i Sergej Jesenjin, ali kada su naši okviri u pitanju, kada je Balkan u pitanju, ja mislim da ne postoji poznatiji, popularniji, omiljeniji, više slikan, više praćen par od Bobe Živojinovića i Brene, a ako neko u ovoj sali misli da to nije tačno, da je drugačije, neka mi to kaže, a ako ne, kako ono kažu, neka začuti zauvek. Neka zauvek začuti. Da. Dobro, Čeđo, nemoj više, molim te. Da. Da. Dobro, obzirom da je forum takav kakav jeste, ima svoju otprilike neku granicu gdje bismo mi mogli da se držimo sa nekim temama biznisa, uspeha, najvećeg uspeha, neuspeha i svega toga. Ja bih samo teo na početku da možda razgalim sve ovo. Inače sam sve zapisao, ništa nisam zapamtio, a i nemam naočare pa i ne mogu da pročitam to što piše. Nekih srednjih 80-ih godina prošlog veka Boba Živojinović je krenuo neverovatnom uzlaznom putanjom teniskom, stigao do polufinala Wimbledona, postao prvi igrač sveta u dublu, što mlađe generacije ovde verovatno ne znaju. Za to vreme jedna lepa devojka je krenula fantastičnom uzlaznom putanjom u show biznisu ex-Jugoslavije. Boba je važio za najlepšeg sportistu tada Balkana, najlepšeg, najuspešnijeg i možda čak i tada najbogatijeg. Hteo bi da pitam Brenu tada kada ga je videla, obzirom da je imao sve te atribute, moj drug, šta ti se u stvari dopalo kod njega? A ispriče stvarno, istinu. Dobro, da, prvo da pozdravim ovakav jedan skup i iskreno da vam kažem da Boba nije pristao da dođemo zajedno. Ja sigurno ne bih imala ovde baš puno toga o čemu da pričam i iskrena da budem. Mnogo mi je lakše da pevam, tako da ako hoćete nešto da vam otpevam, a da ne pričam danas, bit će mnogo lakše, da. Pa evo, kako Čeda reče, da ne krećemo od toga da sam u mojoj 19. godini upisala turizam na Prirodno-matematičkom fakultetu i da sam tu nekih 6 meseci bila jako gladna. Htela sam da uštedim pare, da budem na neki način ravnopravna sa mojim prijateljima koji isto tako nisu imali puno novca. Ja sam štedila tako što sam jela hleb i jogurt i negde posle nekog februara, marta, sve mi se to smučilo i odlučila sam na neki način da uzmem
svoj život u svoje ruke. Ja nisam imala uspešne, bogate i moćne roditelje. I otišla sam u Brčko, tamo sam srela Lira Show, posle toga Slatki greh. Rekla sam im da mogu da im jednostavno, da imaju konačno jednu dobru pevačicu i da treba da čuju jednu devojku koja zna i ume da peva. Na što su oni rekli da je to nešto veoma drsko, gde sam im ja odgovorila da drska sam baš upravo zbog toga, zato što znam da posjedujem upravo te kvalitete. Tako da sa Slatkim grehom sam počela da radim 6. aprila 81. godine na veliko nezadovoljstvo mog tate koji i mojih roditelja koji su očekivali da ja sa svojim ambicijama završim fakultet. Tad su krenule one velike i ozbiljne ekonomske krize. Ja sam im obećala da ću završim fakultet, a da mi je pevanje potrebno da bih mogla sebe da finansiram i da bih mogla da uzmem jednostavno život u svoje ruke. Šta se posle toga odvijalo? Svi znate, ne znam, da mi je Minimax dao prefiks lepa, što nikad nisam volela jednostavno u svom životu. Tako da sam veoma brzo postala lepa brena. I onda sam shvatila da naša nacija i naš narod ne mogu nikako da spoje lepotu i pamet. I morala sam da se, eto, puno godina borim za to, da pokažem da možete biti i lepi, i pametni, i vredni, i uspešni, i da možete da imate jednu dostojanstvenu i ozbiljnu karijeru bez nekakvih gluposti i bez nekakvih skandala. Pošto ja ne pripadam nekoj izuzetno imućnoj i bogatoj porodici, shvatila sam da ću kao lepa brena da se borim za tu instituciju svoju, da stvorim nešto u životu i da budem jedna nezavisna žena koja može da pomogne prvenstveno svojoj familiji, svojim roditeljima, što sam naravno i učinila. I negde, pošto nisam imala vremena zaista da se zabavljam i da živim kao i svaka druga devojka, ja sam od 81. godine do neke 90. do početka rata i raspada Jugoslavije, ja sam sa Slatkim grehom radila po 2 koncerta dnevno u 10 do 15 dana. Znači, ne mogu uopšte ni sada da tu statistiku ne ispričam, niti mogu da zamislim uopšte kako je to. Sada da ponovim to, ne bi zaista ponovila, pošto je to veoma naporno. Tako da moj život se svodio na autobus, hotel, pljeskavice, zajedničke ručkove i večere sa mojim Slatkim grehom. Obišla sam svet 3-4 puta i mislila sam zaista da sam blagoslovena i mislila sam da imam sve. Dok jednoga dana, neke 1986. godine, jedan moj prijatelj mi pokaže naslovnu stranu, mislim da to bile su neke novosti. I kaže on meni, pogledaj ovog lepotana kako se raširio. Ja uzmem one novine i pogledam i prvi put tada vidim a Boba Živojinović u nekom forehandu, pa onako ruka sa svim mišićima, ne znam, majica podignuta do ovde, znate, ono, sa onom kaldrumom što vole svi i muškarci i žene. Pa vidio sam sad. Da. I ja njega pitam, ja kažem, pa dobro, šta? Pa kaže, to je naš, kaže, proslavljeni teniser. Ja kažem, pa dobro, mislim, šta sad ti meni govoriš, Boba Živojinović? Mislim, gde je čovek? Gde se čovek nalazi? Ja sam na turneji. Ne, mislim, ja uopšte nisam imala predstavu
da uopšte postoji bilo kakva mogućnost da se nas dvoje ikad sretnemo i vidimo u životu, znate. Osim da ja dođem možda na neki njegov teniski meč. Međutim, zaista nisam pratila sport. Nijedan, zato što nisam imala zaista vreme. Umeđu vremenu radili smo neke koncerte oko Beograda i ja sam naravno imala prvi koncert u 5 sati, drugi koncert u 8. Završimo u 10, pola 11 smo već bili u Beogradu i ja odem u Dugu. To je bilo jedino mesto... Popularna diskoteka toga doba za mlađe ovaj... Dobro, i... ajde da krenemo da pričamo malo... Da. Dobro, samo da završim da mi je... Da je to neverovatno zaista neke stvari se dešavaju sudbinski u životu i da tada sedim sa Čupkom i malo se zabavljamo i on kaže, sad je bio tu Boba Živojinović. Pa ja kažem, dobro... upoznaj me sa Bobom Živojinovićem, kako da se upoznamo. Kaže, to ćeš morati malo da sačekaš i da... Tako je, hoću da kažem, nekako krenulo da prosto razmišljam o njemu, a uopšte nisam imala nigde prilike da se sretnemo. Dok nismo završili film Hajde da se volimo drugi deo, gde je Raka Đokić, moj menadžer, pozvao Bobu na premijeru filma. Nije tela, kaže pravu istinu. U stvari, ja sam povukao prvi potez, samo da znate. Jer uvek kad sam bio mali, ja sam slušao nju kako peva i onda je meni mama to... ja kažem, mama, puti lepu Brenu, oni mi pusti film, hajde se volimo, ja uživam u tome, ja spavam i tako. To je naša priča koju sam i hiljav puta ispričao i uvek ću da je priča, šalim se. Jedna stvar je to bitna da sam ja povukao taj potez i mislim da bi trebali sa tim da završimo i da krenemo neke druge stvari da pričamo, koje su mnogo bitnije, a to je da... bila je egzibicija sa Bekerom, onda sam imao ideju da Brena, koja je bila i ostala najpopularnija naša ličnost, da taj prvi udarac, prvi servis uradi. U stvari, to je bilo samo ono da se upoznamo. A posle toga sve je bilo i tako smo se i upoznali, onda to su ostale sad priče. Evo, da, to bi otprilike bilo to, nisam mislio da ćemo ovako, vrlo kratko smo to ovo izveli. Ali dobro, u svakom slučaju dve karijere, jedna vrhunska teniska, druga show biznisa, ispod jednog krova, teško je to uklopiti, teško je to naći vreme i da se pomogne Bobi na tenisu, istovremeno da Boba pomogne svojoj supruzi u njenom poslu kojim se bavi. I osnovno pitanje je možda... Kako ste tih prvih nekoliko godina, to su znači te godine do 1991. do raspada Jugoslavije, do trenutka kada si ti izgubila tržište cele Jugoslavije i ostala si samo, kako ste se tada snalazili u tim prvim godinama i ko je zapravo više trpeo? Evo ja ću da ispričam. Mislim da od tih raznih uspeha, normalno imali smo i uspehe i padove, što je sasvim normalno i ljudski, mislim da jedna od glavnih stvari u našoj ovoj vezi koja traje 35-36 godina, koliko je, jeste to da smo opstali u tih prvih 4 godine. Jer naša profesija moja i odnosno na njenu, koje nemaju nikakve veze jedna sa drugom. I to je vrlo bilo bitno nama da napravimo dobar kompromis, da se dobro razumemo i da probamo da sačuvamo vezu. Gde sam ja normalno igrao turnire po svetu, Brena imala turneje koje su bile na Balkanu. I to su tih 4 godine bilo vrlo bitno nama. Mogu da kažem sad da ima dosta mečeva gde sam čak i namerno izgubio. Da, to ja mogu da potvrdim, za neke i znam. Tako da, malte ne namerno, ali dobro, ono, sa željom, kad izgubiš meč, nije ti baš drago, a meni je bilo okej. Ono, izgubio sam, super, idem, vraćam se... Hvata prvi avion i vraća se nazad, da ne objašnjam zašto. Tako da je to, kažem, ne, mada Brena isto imala svoje turneje i onda je prekidala, dolazila kod mene i tih, kažem, 4 godine do 1991. od 1991.
smo mnogo jednostavnije krenuli i radili i živimo. Da, ali 1991. godine, svi znate šta se desilo, raspala se Jugoslavija. Boba je povredio kičmu na meču na Kipru. Bio je to Davis Cup meč gde su njega na nosilima jednostavno odneli u bolnicu. Ja sam bila u petom, šestom mesecu trudnoće. Tako da dešavaju se neke stvari za koje čovek u životu mora da bude veoma, veoma spreman i mora da bude zaista bistre glave. Ono što je bilo katastrofalno u tom momentu, a to je, svi znate da jednoga dana ste, kako kaže pukovnik, sljedećeg dana ste pokojnik, je li tako? Mene je, kako se srušila Jugoslavija, ja mislim da su mene svi oni koji nisu volili više Jugoslaviju, tako su sahranili i lepu Brenu. Tako da se tu završila jedna epoha, znate, onog glorifikovanja vaše ličnosti, a posle toga sledi ona epoha kada žele svi da vas spuste i da vas bace u blato i u mulj. Međutim, ne lezi vraže, čovek tada oseti snagu zato što tada prvi put imate nekoga pored sebe ko je vaša snaga i vaša podrška. Mi smo tada dobili sina našeg prvog Stefana i Boba i Stefan, nas troje smo u stvari bili nekako nešto što je meni i njemu dalo jedan novi smisao života. Moram priznati da je to jedan od najtežih perioda u mom i u našem životu, a jednostavno nešto najlepše što sam doživjela u svom životu, eto, da imam svoje dete i da imam nekoga koga volim, kome mogu da kažem sve, da imam neko ko je moja zaleđina, moja snaga, jednostavno moja energija i neko ko je pored mene 24 sata. Jer ja sam bila žena koja se bila okružena sa svima, imala sam puno ljudi oko sebe, ali moram da priznam da sam bila na neki način usamljena i da sam bila emotivno ne ispunjena. Ili ako mogu da kažem, nisam do kraja. Dakle, na neki način, izvinjavam se, dakle, na neki način te godine i sledeće iz jednog vrha i na show biznisu i u tenisu, porodica Živojinović, da kažem, skoro startuje od nule, jer Boba više se ne bavi tenisom, a to je problem svih sportista na svetu. Posle karijere, šta raditi, čime se baviti, dolazite na neko tlo koje nije vaše, nije teniski teren, iako ne nastavi kao trener. Brena izgubila tržište. Brena izgubila tržište. Oni moraju da startuju ponovo. Dakle, nešto što je koncepcija i ovogodišnjeg foruma gde ljudi koji su bili i juče i prekjuče, koji su govorili o usponima, padovima, ponovnom dizanju, ovde imamo prvi put u porodici da sve mora da krene od početka i oni su i tada ostali zajedno. Boba je krenuo u biznis, ako se dobro sećam, sa Mercedesom, pa posle toga Ford, pa posle toga Red Bull i tako dalje i tako dalje, ali neka oni sada možda objasne kako je bilo prebroditi tu prepreku. A dobro, ajde da kažem, ovaj moj deo je bio, jeste preko noći, ono, kad sam se povredio, shvatio sam da imam ozbiljnu povredu i da je bilo teško i da je to možda kraj moje karijere. Ja sam rođen na teniskim terenima, ustanete ujutru, znate šta radite, popodne igrate meč, na primer, i to traje do svoje neke 30 neke godine i odjedan put preko noći neko kaže, sad to više nema. A život tek počinje. I to je bilo vrlo teško naći sebi i to što radiš da budeš zadovoljan. I da imaš viziju i da veruješ u to šta će, i čime ćeš se baviti. Većina sportista, kao što znate, ostalo je u sportu, bave se, ne znam,
treneri, selektori ili bilo šta drugo, drugi deo sportista želi da se bavi nekim biznisom, restorana ili bilo čega. Malo ljudi ima u sportu koji su ostali i naprave nekom biznisu. Mislim, procentualno, ako o tome pričamo, to je 0, ne znam. Ja imam tu sreću da sam, normalno, ja i Brena, ja da smo uspeli, ja kažem, u svoje ime da kažem da sam mnogo više zaradio kao poslovan čovek nego kao sportista. I to mnogo, mnogo više novca, što nije bilo lako. I što je u današnje vreme vrlo retko, obično je obrnuto, da. Sportisti zarade mnogo više u karijeri i mnogo više izgube posle karijere. Ali to je, mislim, nama bilo, kažem, eto, možda i sreće da, osim ti nekih, ti znaš, ima to dosta firmi koje su osnovane od početka i sve ostalo, Brena koja je sa Sašom Popovićem napravila najveću diskografsku produkcijsku kuću na Balkanu. Ne, mi smo napravili najveću diskografsku kuću zahvaljujući tebi. Zato što ti moraš da kažeš hronološki ipak šta si radi i odakle su nam bila ta finansijska sredstva, jer Saša i ja smo krenuli sa nekakvom idejom da napravimo nešto 98. godine. Zašto? Zato što mi smo ljudi koji smo iz sveta show biznisa i mi ljude nismo delili ni verski, ni nacionalni po bojama i ti bilo šta. Mi smo ljudi prosto pacifisti, internacionalci, voleli smo da napravimo jednu kompaniju u kojoj će doći ljudi da pevaju. Nismo ne imali predstavu šta jeste, je to, Brena, koliko to sad će priča, to biti. Pa svako od vas bi napravio da ima lepu Brenu pored sebe. Pa, da, naravno, ali naravno mi, takva jedna produkcija, da bi to bilo svetski, da bi to izgledalo, da to izgleda kao recimo jedna Rai Uno televizija, nama je trebala onako ozbiljna i ozbiljna lova. I onda smo seli i popričali sa Bobom da nam obezbedi sredstva, jer kada ulazite i kada otvorate jednu takvu kompaniju, treba nam par miliona da biste uopšte startovali. E sad ti pričaj šta i kako si počeo i ovo o Gram produkciji, pa mislim, sve se zna. Poenta svega je da i u životu i u poslu da imate dobar tim. Ako imate dobar tim, onda ćete napraviti uspeh. I ako verujete u to. Ako, što sam ponovo kažem, vizija i verovanje. I ako radiš, radi ga najbolje što znaš i ga nemoj raditi. To su tri stvari koje su nama najbitnije bile i ja sam se vodio tim stvarima. I to je onako jednostavno rečeno i mislim da nema previše filozofije. I da svako od vas može da napravi nešto ako veruje i svako od vas ima šansu da bude jedan brend. U bilo čemu. Ali treba verovati, treba imati normalno sreće, ali i ako padneš, možeš da se digneš. Ako i nastaviš dalje, verovanje i vizije je najvažnija stvar za svakog. I svako od vas može da napravi nešto u životu. Eto, to je. Ako sam razumeo dobro, vaš najveći uspeh je zapravo ovo trajanje od 30 i kusur godina. Ne postoji pojedinačni uspeh koji biste mogli da izdvojite kao nešto što bi mogli danas auditorijumu da predstavimo da je to bio vaš naj uspeh u karijeri, ili je to samo svih ovih 35 godina zajedno, da je napravljen brend koji je BBE i koji jednostavno je neuništiv, a ono što sam hteo da vam kažem, da podelim sa vama, koliko je ovo dvoje ljudi zapravo posvećeno poslu i biznisu. Mi smo juče dolazili zajedno kolima, bila je korona godinu i po dana, znam koliko je Brena bila nervozna što ne radi, što nema publiku, što ne može da peva, što ne može da izađe. Oni su 2 sata u kolima raspravljali o novom biznisu koji hoće da pokrenu, kao da im nije dovoljno već sve ovo što imaju, kao da im nije dovoljno ovo novca što imaju, ovu divnu decu koju imaju. Oni su juče u kolima sve vreme govorili mi moramo sa to, mi moramo to, to i to, neću da otkrivam o čemu se radi.
Ja sad samo razmišljam... Malo smo se i raspravljali. Malo su se i raspravljali, da, da, što, na tu poslu temu. U poslu jeste to normalno, da moraš malo da se... I sada mi samo nije jasno da li ovo što uspevaju da održe ovako mladalački izgled, da li je to zato što vam je neko rekao da ako puno radite, ostaćete večno mladi, ili je to zato što želite još uspeha, gladni ste toga? Pa, ja moram zaista da kažem da meni nije za ovih godinu i po dana što nisam pevala, meni ne fali pevanje. Ja mogu da sedim i da pevam u kupatilu ili mogu da pevam, ali meni fale ljudi. To što je predivno u mom poslu, je divno to obraćanje ljudima gde širite prosto jednu dobru i pozitivnu energiju. Meni to fali i nadam se da ćemo, evo sada krenuti, uskoro krećemo naravno sa tim poslom, a što se tiče biznisa, ne radi se, da, radi se još o jednoj stvari. Naime, ja sam sad razmišljala prvi put posle, ja sam počela da pevam sa 16 godina. Boban je počeo da igra tenis od kako se rodio, znači od svoje treće, četvrte godine, je li tako? Ja sam imala sada prvi put priliku da posle 40 godina rada sedim kući i da imam vremena da jedem šta god hoću, da spavam kad god hoću, da... čitam knjige koje hoću. Znači, imala sam vremena da se posvetim sebi i to je jednoj apsolutno drugoj filozofiji, stilu i načinu života koji većinom mnoge, recimo, žene imaju, a koje ja nisam imala punih 40 godina. I onda sam razmišljala na ovaj način šta ću ja da radim ako više nikada ne budemo mogli da držimo koncerte i ako ne budem mogla, znači, da pevam, da se bavim tim poslom. I onda sam počela da smišljam i da razmišljam o tome šta bi to bilo čemu bi ja mogla se bavim, jer ja sam žena koja ne mogu da ne radim i ja volim da sam posvećena nečemu. Navikla sam, ako sam posvećena u poslu, posvećena sam poslu. Kad se nekako odmorim, onda sam tu sa Bobom, sa decom, sa drugaricama, sa prijateljima i imam jednu, onako, možda je vama to malo bizarna, onako životna filozofija, ali... razmišljala sam uvijek ovako, nama je Bog dao da je dan traje 24 sata, je li tako? 8 sati spavaš, 8 sati radiš, a 8 sati imaš vreme da budeš posvećen, znači, svemu nečemu drugom što može da ispuni nekako tvoje vreme. Ja volim da sam posvećena. Ili sam posvećena svoje deci, porodici, ili prijateljima, ili sam posvećena poslu. To je nešto što me ispunjava. Tako da smo sedeći, eto, godinu i po dana zajedno, sedeli smo i smislili smo šta je to novo, što, čime ću se ja, eto, baviti negde od jeseni, što kad i ne bude mogla da pevam, bit ću jednostavno posvećena, pomagat ću nekome, radit ću neki novi posao koji će mene da... ispuni kao osobu. Kako ste stizali da uklopite? Jesi, Bobane, nešto teo da kažeš? Ma da, mislim da je brend, kao brend, je vrlo bitna stvar. Ako imaš brend, ako napraviš od toga brend, to je ono što najviše vredi. Ta etiketa. I to smo mi koristili i koristimo i dan danas. I ne bežimo od toga. Tako da je tu opet sa jedne strane nama bilo malo lakše u odnosu na neke druge ljude, jer smo imali brend. Imamo brend Brena, ili mislim, Brena je opet taj nosi od svega, gde je ona medijski ispred porodice, Filip, Stefan i Viktor i ja smo tu kao porodica i tu pomažemo se, ali opet je Brena ta koja je ispred nas, a mi smo normalno tu okolo, pored, iza, strane. Pomenuo je sva tri sina. Ne, ali Boban neće da... Izvini, molim te, Čedo. Boban ne voli da se medijski eksponira, ali svi naši main poslovi, znači glavni poslovi, ja bih volila da ti to kažeš ili da to kaže on, sve velike poslove
je on pokrenuo, razradio, započeo i na kraju ih je prodao. To što on ne želi da se eksponira, ovo je, ja mislim, prvi put. On je čovek koji voli da ili da priča o tenisu, ili da priča o biznisu. Tako da sam ja previše eksponirana u medijima, a ja moram da priznam, ja sam se najviše bavila show biznisom, znači snimala sam filmove, radila sam koncerte i bavila sam se kućom, decom i porodicom. A sve ostale poslove u našoj porodici, sve je započinjao on, razradio, doveo ih do nekog maksimuma i na kraju, znači, prodao. E sad, to je bilo moje zapravo pitanje. To je ono što je suština i kod nas. Nisam. A mene su previše slikali i naravno... Bitno je dobro prodati, samo da znate. Tri sina, tri divna sina, znate ih i vi. Kako je moguće uskladiti sve to, a da dobiju to vaše vaspitanje, vaspitanje koje ste vi dobili od vaših roditelja, da ostanu u celom tom, celoj toj medijskoj pompi koja se vrti oko prezimena Živojinović više od 30 godina, da ostanu potpuno na zemlji, potpuno skromni, posvećeni nekim novim poslovima. To je nešto što je po meni velika vrednost, ali to je nešto što, obzirom da ja poznajem roditelje i Bobine i Brenine, poznavao sam i znam koju su vrstu dobili vaspitanja, vi ste, vidim, uspeli puno toga da prenesete na njih trojicu, iako svi znamo u kakvoj zemlji, u kakvom okruženju živimo danas i kako to zapravo uopšte nije lako. Pa gledaj, mi smo, i to sa ponosom mogu da kažem, da smo dobili od roditeljnu bazu, temelje, poštovanja, porodici, svega. Životnu nagradnju smo mi pravili, putujući, upoznavajući ljude, imati iskustva ovakvih, onakvih, religija, raznih i svega ostalog. Ali i ta baza, da nismo imali bazu, temelj, mi ne bi mogli sagradimo kuću koju smo danas sagradili. A to je porodica. Znači, porodica, stup, kuća, svega u životu. I to je naš, što je Bijela rekao, sinoć, naš najveći uspjeh je porodica koja je opstala, deca koje su tu pored nas, koje sad, hvala Bogu, kreću u svoje biznise, mi smo kao roditelji tu da ih pomažemo i da nađu svoj put. Što mislim, roditeljima koji su vrlo uspješni, deca imaju taj problem naći sebe. Ja bih volao najviše da i Filip i Stefan i Viktor igraju bolje tenis od mene. Ili da bolje pevaju od Brene. Što nije lako. E, tu je stvar gde mi smo znali to. I oni nisu krivi. Što smo mi to. Nisu krivi što žive u kući od 1000 i nešto kvadrata. A mi smo počeli u 60. I tako da smo tu balansirali tu snagu, energiju i ljubav koju danas balansiramo i dajemo deci. I to je ono što mi najviše cenimo, volimo i ne damo nikomu i to poštujemo. Bravo. Ima li nešto što ste prošli i što kada bi mogli da sada vratimo vreme unazad, da biste možda uradili drugačije, bilo u odnosima, bilo u biznisu, bilo u poznanstvu sa nekim ljudima. Dakle, da li bi nešto promenili kada bi se vratili 35 godina unazad? Da li bi ste nešto drugačije... Znaš šta bi promenili? Žao mi je za ovaj jogurt, pošto slušam ekipa da je došla kod Keve moje, ti znaš kako ona kuvala. Što sam bila gladna, da. Samo tih 6 meseci da je došla na kod mame lepo da je Keva kuvala, tako da ti znaš dobro o tome. Ne, ali ja mislim da su to, mi svi pokušavamo da našu decu sačuvamo od padova, od nekih teških momenata, od
ja sam shvatila da je svaki moj pad i svaki moj lični neuspeh prosto mi je ojačao prosto moj karakter. Dao mi je snagu, napravio jednu jako i stabilnu osobu od mene i napravio jednu stabilnu ženu u glavi koja nikada nisam mogla da se promenim i ponekad mi je veoma žao što sam toliko nekako racionalna i jednostavna, gde sam svoj život nekako podelila na lepu brenu koja traje nekih 2 sata ili 3 ili 4 ili 5, 6 sati, znate, da smo nas dve nekako iste, a da smo potpuno različite, a tog trenutka kada siđeš sa scene, ti opet predstavljaš jednu sasvim normalnu, jednu običnu ženu koja mora da menja pampers, mora da vodi računa o svojim roditeljima, pomažeš prijateljima, braći, sestrama. Znate, tako da sam srećna što sam imala nju koja je bila uvek tako lepršava i koja je pevala, jer je pevanje jedan, iskreno vam kažem, pevanje je za mene uvek bila jedna psihoterapija. Ja podelim ono što je najlepše i možda najteže u mom životu, podelim sa svojom publikom i zbog toga sam, čini mi se, ceo život svoj bila blagoslovena. Mada ja mislim da čovjek nije, morate da imate u ovim godinama, morate da imate nekoga pored sebe koga volite i mislim da je naš u stvari najveći uspeh to što smo ostali nekako normalni, što još uvijek volimo ljude i nismo izgubili poverenje u ljude. Inače, iako svi znate da nam se desio taj raspad države, raspad tržišta, da je bilo mnogo razočarenja i teških momenata u našem životu, a jedan od najtežih je bila ipak otmica našeg sina Stefana, gde to moram da spomenem, gde čovek mora da nauči da kako da živi sa svim tim svojim padovima i kako da živite sa svim tim vašim velikim uspesima, a da ne zaboravite da ste ipak jedan običan čovek kojem trebaju društvo, prijatelji, neko ko voli s vama da popije kafu, neko ko voli sa vama da popije čašu vina. I što bi se reklo, mislim da ne zaboravite da budete i ostanete dobar čovjek i da volite ljude. Mislim da je to nekako najveći uspeh i moj i Bobin. I evo, ja bi kako možda ste uspeli? Ovo je moje pitanje, nikada nismo privatno razgovarali o tome. Kako ste uspeli, obzirom da to nije lako u zemlji u kojoj živimo, da ste toliko popularni, da su svi želili da dođu do vas, ali da ste uvek uspeli da napravite jednu distancu prema političarima i 90-ih, i 95-ih, i 2000-te, i 2003-te, i 5-te, da ne pominjem koje su sve opcije u tih 25 godina u Srbiji vladale. Uspeli ste da vas niko ne veže za njih, da vas niko ne iskoristi kao svoju propagandnu mašineriju, da vas niko ne dovede na onu binu kada drže govore. To je po meni fascinantno, obzirom da znam koliko su svi oni pojedinačno želi da dođu do ličnosti kao što ste vi, jer bi im to puno značilo posle toga u glasovima kada dođe do izbora. Šti? Ajde. Ja? Ti. Da, eto, sad ću ja, kad je ovaj deo pitan. Pa jeste, apsolutno da, ali mislim da smo, nismo hteli da ulazimo dublje. Normalno, mislim, poznavali smo i znamo sve predsjednike razne, koji su bili ministri i sve ostalo. To nikakav nije problem. Ali samo do jedne granice koju ti možda napraviš, da si samostalan i da ne zavisiš od nekoga. Ako to možda napraviš, onda ti imaš slobodu,
možeš da kažeš šta hoćeš, da uradiš šta hoćeš i da ne može niko ništa ti uradi. Eto, to je. Je li tako? Breno. Eto. Jednostavno. Mislim, Brene je čak i medijski, zato što ona medijski, apsolutno, mislim, imali smo pritiske. To je i... Naravno, ja znam i zato mislim da nije baš tako jednostavno kao što si sad... Ali smo uvek rekli, gledaj, ja sam sportista, Brena je estradni pevač, to je naša voda, tu mi plivamo, ove druge stvari, ne, svakog podržavamo, normalno, ovo je naša zemlja, mi ovde živimo, nju najviše volimo i to je to, mislim... Mi smo imali mogućnost, imamo, normalno. I u nekim drugim zemljama, opet je ovo, ovo je naša baza, ovo je naša zemlja. I ovde i pravimo poslove, pravimo i napolje, ali opet, kažem, i tu moramo da gajemo, moramo da se poštojemo i da napravimo da ove zemlje da bude jednog dana sve bolje i bolje. Da bi jednog dana ostavili naše deci, što i Bijele rekao sinoć, apsolutno da ostavimo nešto bolje, jer opet smatram da mi smo bili malo i hendikepirani kad je neko uzeo nekih 15 godina nekog života ili plus minus rata, sankcija i svega ostalog. A gde smo u stvari i treba tržište? Gde smo, znači mi pričamo, Brena tad imala 31 godinu, a ja 28. I kad smo trebali... Dobro, moraš sad da kažu da si mora. Da, dobro, mislim. Morao sam da kažem. Nije mogao da izdrži. Ali kažem da kad smo možda bili u najboljoj snazi, kad smo bili onako i sa energijom i sve, ali dobro, to i danas traje. Neko je to oduzeo nama. Oduzeo je tih 15 godina, nažalost, nekog kvalitetnijeg života, koji nas je koštao mnogo. Pa kad smo bili u najboljoj snazi, finansijski i sve ostalo. Bilo, da. I trebalo je tu da se povratiš. Trebalo je da opstaneš. Što nije bilo. Trebalo je da preživiš. Trebalo je da putuješ. Ako hoće putuješ, mora da ideš kolima da bi otišao do neke Budimpešte, čekao po 12 sati najmanje na granici da bi prešao u drugu zemlju, da bi otputovao negde. I mislim da ova zemlja je dosta to pretrpela. Mi svaka čast da i dan danas opet sad smo dobri, radi se, stvara se, evo mislim u zadnjih par godina i malo i više, vidim da ima dosta napretka i mislim da smo na dobrom putu da napravimo od ove zemlje da vodeće u regione kao što jesmo, eto. Ja lično, izvini samo Čedo, ja, moje mišljenje da... u show biznisu, naročito ako ste pevač ili pevačice. Ne postoji pevač i pevačice koji su bili uspešni i u pevačkoj karijeri i u politici. Narod na ovim prostorima prosto je vrlo decidiran oko tih stvari. Mi smo imali primere, ja neću sada da spomenjem koga sve i šta, gde su pevačice pokušavale, ne znam, i pevači pokušavali malo da se bave i politikom tu i tamo. I naravno, to je jedna kombinacija koja je veoma neuspešna kod nas. I sigurno da ja nikad ne bih volela da... moj brend, znači Lepu Brenu, da stavljam u nekakav, bilo kakav politički kontekst, jer ja mislim da Lepa Brena treba da pripada moja pesma. Nema pasoš i moja pesma nema nikakve granice i moja pesma treba da bude nešto što ljudi prosto vole. A što se tiče politike, pa iskreno rečeno, ja sam jednostavno osoba koja sam navikla jednostavno da poštujem nekakve naše državne institucije, predsednika, to što je narod izabrao, tako da, eto, to je moj stav. Ja poštujem ono što je narod se deklarisao za to i to je moje mišljenje u vezi toga. Da li smo na ovoj tribini možda nešto zaboravili što ste možda vi hteli da kažete posebno našim dragim gostima danas ili smo... Da. Otprilike prošli ono što smo mislili da govorimo. Ima li nešto što si teo da kažeš, Bobane? Pa ne znam, mislim, možda bi bilo interesantnije ako
Ovdje ima neko pitanje, jer mislim, da, vidim da ističe ovih 45 minuta, pa ako stvarno ima neko pitanje, eto, možda danas smo, Brene, ja malo otvorili neke stvari gde to do sad nismo nešto pričali. I to mi je drago da, eto, da malo o tome možemo da porazgovaramo i da podelimo s vama, jer mi, evo, kažemo, ovo je naš prvi put da smo se odazvali nekom forumu i da gostujemo. Do sad nikad nismo... I to zajedno. I to zajedno. Da, zajedno. Eto, tako da znate, zahvaljujem se organizatorima na jednom predivnom ovakvom skupu. Hvala na pozivu, eto, i u moji Brenino i u ime porodice Živinić, što smo imali tu šansu, eto, i mogućnost da se obratimo vama i da iznesemo neke naše stavove i ono što smo mi prošli i ono što smo uradili u nekoj našoj sad karijeri i normalno danas da ćemo još neki put da dođemo, da ćemo biti pozvani sa novim idejama i novim stvarima, ali to je ono što je rekla Brena, mislim da je vrlo bitno raditi i stvarati. I ako možeš, to će da ti produži život, nova energija koja vuče. Pa i činite srećnim. U svemu, tako. Baviš se nečim što voliš. Izvolite. Može put. Pa eto, da iskoristimo ovo ekskluzivno i jedinstveno, prvo da kažemo, ovaj predstavljanje. Počeli ste tamo na biznis putu, posle pada, jel, znači od 90. i pomenut je, jel, tako, Mercedes, Ford i tako dalje. Pa može malo o tom biznis delu, znači, ovaj, koji je onda doveo, jel, do tog nekog kapitala koji je pomogao otvaranje Grand produkcije tako i svega. Pa je ovako, da. Pa, 90, bitno je reći da 92. treće, kad sam, znači, 91. kad sam se povredio, prvi moj posao, u stvari, mi smo dobili generalno zastupstvo Mercedesa za Srbiju, pre embarga. I to sa našim kumom, Jon Tirjakom, koji je, inače, ne znam da li znate, inače, on je proglašen kao najbogatiji sportista. Jer je, što je, bio je dobar teniser isto, ali mnogo je uspešniji kao biznis. I to, mislim, imali smo tu stvarno sreću da dosta od toga i od njega naučimo, i Brena i ja, koji je naš, inače, venčani kum. Tako da, Autostar je bila prva firma gde sam je napravio, počevši od olovke pa nadalje. Znači, kad se stigao embargo, to je bilo koje, 95. 96. sam napravio prvu firmu koja se zvala i zove se Grand Slam Group. Iz Grand Slam grupe su nastale razne firme. Grand Produkcija, Grand Motors, Grand Investment koji se bave Euro Grand Property, koji će graditi sad na Zlatiboru 50.000 kvadrata, investicije 50 miliona eura. Grand Investment koji ima lokacije po Beogradu, Grand Motors i normalno Grand Produkcija. Tako da su to nekako bile povezane firme. U svim tim firmama smo, u Grand Slamu smo bili Brena i ja vlasnici, a u ovim firmama smo napravili, imamo i Irish Pub na Zlatiboru, ne znam ko je neko bio tu na Zlatiboru, to smo isto napravili. Pa napravili, da kažemo, pa delimo pola-pola. Pa dobro, ali... Pa da kažem, da se jednog dana razvedemo kako pola-pola ide. Tako da kažem, napravili smo tako. Ne, ali tako ovo, da, nije, ovo znači, se rekao... Sve stavljamo 50-50. Znači, sve firme koje imamo, ja stavljam 50-50. Eto, tako. I to je, no, mislim da, da. I kažem, iz tih... Šta imam još, koliko imam još... Ali dobro, ali mislim da je bitno bilo u nekim trenucima, da kažem, mi smo napravili produkciju koja je preživjela dosta problema piraterije i svega. Gde je nama, na primjer, kad smo krenuli da se bavimo produkcijom, gde su već bile poznate produkcije, Grand Produkcija kad je počela u prostoru gde je braće Stamenković, to pored hale Pionir. Tek smo je napravili, uložili u scenografiju, sve velike pare
I krenuli smo, super, televizija i sve. Posle tri, nešto koliko, četiri meseca, Sale zove, kaže, au, šta je bilo? Kaže, izgorao ceo studio. Šta ćemo sada radimo? Ja kažem, kume, napravit ćemo još bolje, još veće. I napravili smo još bolje, još veće. Ne, Bobo... Ali šta hoće da kažem? Šta? Nisi rekao, zapalio nam je neko studio. A ne znam sad, zapalio to sad. I nikada se nije otkrilo, naravno, eto, to je to. Ali mislim da je to bilo, šta hoću da kažem, da u tom trenutku neko koji ulože velike pare i kaže, zapalio, daj možda... Šibit. Nemoj da se širimo, aj možda je ovo znak da to ne treba da radimo. Ne. Idemo sad, ako možemo, ako imamo mogućnost, ajmo napravimo još bolje, još veće. Ili bar da vratimo ono što jeste. I to je ona vera koja je vrlo bitna u poslu. Da veruješ to što radiš. I da stojiš iza toga. Ako to uradiš, ti ćeš napraviti. Eto. I mislim da iz cele te priče, ja kažem, da je napravljena produkcija, da je negde i materijalno, ono, kad pričamo materijalno, negde je bilo, bili smo veliki, ali materijalno nismo bili baš toliko veliki. I to u zadnjih par godina se promenilo i mislim da s našim partnerom s kojim smo ušli pre 6-7 godina smo napravili ozbiljnu firmu, ozbiljan kapital smo napravili i to je možda, kažem, od nekih poslovnih projekata prošlih, gde smo sad izašli iz te firme, mi kao porodica i kao partner naš koji je tu bio s nama, izašli smo da, mogu slobodno kažem, da možda i nije trebalo da se radi. Možemo da potrošimo i da imamo šta da potrošimo. Međutim, u našim godinama koje su sad 60-te, tako, krećemo sad iz početka, krećemo nove priče i ono što si rekao, auto, pa... Da li ćemo ovako, da li ćemo... I mislim da, to je ono što je vrlo bitno da te nosi, da te ta energija, da budeš kreativan, da osmišljaš, da to što imaš da je dobro, ali da probaš još nešto drugo da uradiš ako možeš, ako imaš mogućnost, uradi. Nemoj da ga ostaviš, zašto? Da odeš, ne znam šta, na pecanjem, okej, šta sutra. Dakle, bilo... nema penzije. Ne, pa dobro, ne, nas... Ne, ima penzije, apsolutno, gledaj, mi smo... Da, uživamo mi dosta. Mislim da Brena i ja i naša porodica je povezala biznis i ovo što mi putujemo i živimo i radimo, da biznis ne trpi, što nije jednostavno. Znači, moraš da postaviš biznis na noge, da imaš dobre ljude, jer to je najvažnija stvar, da imaš poverenje u dobre ljude i da to može... da funkcioniš i da napreduj. Sa dobrim ljudima i to sve. Ili dobrim partnerima. Neko kaže u Srbiji da je vrlo teško napraviti partnerstvo. Ja mislim da može da se napravi partnerstvo. Mislim da partnerstvo apsolutno pomaže, jer mnogo smo pametniji nas dvojica ili trojica od samog. Možda negde mi grešimo, možda to neko drugi ima. Ali, kažem, to je ono... ljudski, to se dešava. Nažalost, evo kažem, nije nažalost, imam jedno partnerstvo koje je to jedino sad od tih partnerstva što smo imali, koje nije uspelo, ali idemo dalje. I dalje ću, verujem u to partnerstvo, i dalje ću raditi ono što mi možemo da podelimo sa nekim, sa druge strane, što može to da uradi. Eto, to je to. Imamo li još pitanja? Dobar dan. Hvala vam na izuzetno prisnom razgovoru. Ja se zovem Veronika. Imam dva pitanja za vas. Jedno je poslovnije, jedno i dalje poslovno. Pričali ste dosta o vašim kompanijama. Prethodnih dana smo pričali dosta o porodičnim biznisima. Pa pošto imate troje dece, ako možete nam kažete kako ste možda planirali da se vaši biznis ili neki od vaših biznisa pređu možda u neki zreliji stadijum ili kako planirate to da u okviru porodice odradite profesionalno, bilo kroz management ili sa vašom decom. I drugo pitanje,
pošto u publici ima dosta onih koji vole vina, neko ih voli profesionalno, pošto se time bavi, da li sam ispravno razumela ili negde pročitala između redova u medijima da imate svoju vinariju. To je to partnerstvo. Jel tako? To je to promašno. E, htjela sam da vas pitam šta se dešava sa tim brendom. Jer je to ostalo dalje, sa vama ta vinarija radit i šta se planira s brendom. Hvala vam. Dalje. Pa mislim da, opet se vraćam na to da brend, nama je bilo vrlo, u vinariji, na primjer, u vinima, vam treba 5 godina minimum da bi napravili jedan brend. Da taj brend zaživi. Mi smo digli za godinu dana. Što je, mislim, minimum 5 godina treba. Mi smo to, znači, za 5 godina finansijski koliko te košta i sve ostalo. Mi smo ga digli za godinu dana. Tako da ja sam isto rekao, ja ću napraviti drugi brend. Nemam problem sa tim. Da se zvao Vista Hill ili će se zvati drugačije, nije bitno. Ali ću ga napraviti, zvaće se, ne znam, BB. A što se tiče dece, mislim da je vrlo bitno, normalna stvar, oni su uključeni u to, ali mi želimo da oni nađu isto sebe, da ima, ne, Viktor ima svoj biznis sad, evo, Stefan je otišao u suplemente, malo se bavi tim stvarima, kreće sa, na jesen na ovom tržištu kod nas će početi. Filip je tu, Filip ima, radi neku produkciju, filmove, pomaže, tako da mislim, sve u svemu smo malo proširili, ali opet kad je u pitanju biznis, opet je znaju, upućeni su i normalna stvar, mislim, mi pravimo i radimo za porodicu i za njih. To je suština sad. Oni će normalno to nastaviti. Mislim da generacijski je vrlo teško da se 2-3 generacije naslede. Jer uvek nekako neka generacija, druga ili treća... Potroši. Molim? Potroši. Potroši, da. Pa ne potroši, ali ne znam, mislim, desi se i to je možda... Ako bi to, zato su te poput Rothschilda i nekih drugih, koje tu decenijama su to gajili i to je u stvari ono najteže da generacijski, da ta bude druga, treća, četvrta generacija, pa da moj unuk to nasledi, pa da njegovo dete. To je sad je to pitanje svega, kompleksno pitanje gde mislim mogli bi da pričamo o tome koliko hoćemo. Mislim da mogli bi da uzemo jastuke, da legnemo ovde i da prespavamo i da pričamo. Tako da, eto, to je to. Mene zanima, pošto ste rekli da ste se bavili različitim vrstama biznisa i da ste prodavali firme, koji je to moment kad vi odlučite da prodate biznis i odete u nešto drugo? I koji od tih biznisa koji nisu primarno, znači estrada i sport, vam je najviše ležao? Gde ste se najviše našli? Pa ne znam, ja sam kao igrajući tenis teo da prodajem farmerke. Imao sam da ih kupim negde u Kini za 4 i da ih prodam ovde u Srbiji za 7. Pričam. Tako da, igrajući, shvatio sam jednu stvar da to je, pa možda bi ja bio i bolji igrač da nisam o tome razmišljao. Jer sam znao da tenis ili profesija kojom sam se bavio, da je to samo jedan segment mog života. I da treba po završetku toga da se bavim nečim. I da uđem u neke vode gde mi kao sportisti ne znamo baš tako dobro da plivamo. Nismo završavali škole, edukacije razne. Dolazim na teren, tuđ teren, u nečemu što nisam znao. Ja sam teniski teren zamenio sa kancelarijom, kancelarijskim stolom. I trebao sam da se takmičim sa svima vama, da to što radim, da radim bolje od vas. Pa nisam završio školu. Imao sam iskustva životnog, imao sam tu prednost što su me svi znali, ja sam malo ljudi znao, ali godina sam to koristio u biznisu imenom, mojim Breninim ili porodičnim imenom, da to materializujemo na jedan korektan i pravi način. I to danas i dan danas to koristimo, ali ne postoji, znači bitno je raditi maksimalno korektno, maksimalno čisto,
maksimalno profesionalno i nemojte se, nema razloga se bojite neuspeha. Što se tiče firmi, ne znam, sad ove neke nove projekte koje ćemo raditi, to su malo totalno nešto drugačije od ovoga, ali mislim da nekim trenucima moraš da osetiš kad je vreme ili deo da prodaš, ili da prodaš celu kompaniju. I ima tu jedan veliki problem. Kad se proda kompanija i dobijete neki novac, ali taj novac je vam dolazio svaki mesec, svake godine. Dividende se podizali, negde manje, negde više, nije bitno. I to preko noći prestaje. Dobijaš na gomilu. Veće pare si dobio. Multiplicira se puta 7, puta 10, bilo koliko puta. Šta raditi s tim parama? Imaš novac, da. Svaki novac može da se potroši. Ima nešto interesantno, jer u Grand Motorsu partneri su nam jedna porodica jevrejska, vrlo uspešna porodica jevrejska. I to su tri brata. Otac je krenuo sa jednim kamionom, pa su napravili čudu distribuciju po celom Izraelu i ovde su po Evropi sa svojim kompanijama, i IT, i svima i svačim. I kad smo krenuli oko prodaje, sad prodajemo Grand Motors, naše učešće. Ja smatram da autoindustrija, gde sam osnovao firmu 90, i mi smo zadnji, 99. je osnovana Grand Motors, mi smo zadnji došli na tržište, i odlučili smo, nijedan dinar dividende nismo uzeli od 99. do danas, samo smo ulagali i to je biznis koji se ulaže, da bi jednog dana imao razni biznis, a to je jedno da se ulaže u distribuciju, u sve da bi jednog dana neko došao i kupio te. I onda smo odlučili da zbog autoindustrije i svega što se dešava, korone, problema, da novac koji tu leži nam i dividende koje smo imamo i koliko to vredi, odlučili da prodamo. I predložio sam Izraelcima da prodamo jednoj našoj velikoj firmi koja se već tim bavi da bi smanjila troškove. Jer su troškovi vrlo bitni. Mi imamo promet 25 miliona eura, na primer, a dividenda nam je 700 hiljada. Kad oduzmemo neke, ili milioni, nije bitno. Su bili veliki troškovi. Znači, imate celu tu šemu koliko automobila treba se proda. Kada prodate te automobile, imate fiksne troškove, a na primjer na 2000 automobila ste tu negde, a na 3000 i na tih 1000 auto koje bi prodali, to bi vam ostale čist novac. I kažem, ajde da prodamo, mislim, što kaže, gledaj, mi nikad ništa ne prodajemo. I to je u stvari porodično bildovanje kompanije. I mislim, shvatio sam i njihovu poruku. I oni će na kraju da kupe naše delove, share u Grand Motorsu i ostaću u tome, znaju da možda vreme nije dobro, ali veruju da će jednog dana biti bolje, ali mi ni jednu kompaniju našu nismo prodali. Mi smo samo kupovali i bildovali. Eto, to je sad pitanje da li kad se kupi ili se proda, ili treba odlučiti u tome. Eto. Ja bih hteo na kraju da se zahvalim i vama koji ste došli i mom dragom prijatelju, profesoru Srđi Janićeviću, koji nas je pozvao. Jedan put je Bogdan Tirnanić, stari novinar, pokojni politike, divan, izveštavao je sa festivala u Kanu i prvi put je otišao tamo. I napisao je, došao je tamo, video, snašao se nekako i napisao je, pa ovde u Monte Carlo, u Monaku, u Kanu, ništa se nije desilo, ništa se nije promenilo od onda, od kad ja ovde nikad nisam ni bio. Hoću da kažem da se zahvaljujem, jer sam prvi put video Drvengrad, prvi put sam video ovu lepotu koju je Kusturica napravio i stvarno još jedan puta hvala na pozivu i ništa se nije promenilo od kako ovde nisam nikada ni bio. Bravo. Hvala vam.